Medijsku manipulaciju možemo posmatrati kao neku informaciju koja nam medij pruži i u suštini nas pokuša da ubedi da je ta informacija tačna ili da nam skrene pažnju sa nekih bitnih stvari na neke manje bitne, a opet na način koji nam prezentuje on tvrdi da te stvari koje nam on prikazuje jesu mnogo bitne. Tako da ja nikad ne volim da dajem neku klasičnu definiciju manipulacije, s obzirom na to da ona, iako ima ta neka osnovna obeležja koja možemo da je prepoznamo, evoluira. Dakle, evoluira sa napretkom medija i medijskih tehnologija i samim tim koliko su nekada, uslovno rečeno, bilo teže ili lakše manipulisati, možemo i danas da kažemo uz posredovanje interneta da je opet za one koji znaju mnogo lakše, a za one koji ne znaju mnogo teže manipulisati, ali svakako postoji brži način da se neka informacija proveri, ali i brži način da se neko izmanipuliše. Najbolja su one manipulacije koje imaju povoda. Dakle, vi ne možete manipulisati nekim ako nemate nekog povoda ili nekog materijala za to. Odlični sada neki primjeri malo šireg, nadam se da će i vaša publika to moći da vidi, jesu recimo sa dolaskom američkog predsjednika Donalda Trumpa, koji je sam po sebi kontroverzna ličnost i onda je tu vrlo lako moglo da se pojave neke informacije koje su manipulativnog karaktera. Naravno, manipulacija prestaje onog trenutka kad se razotkrije, ali ona ima određeni vek trajanja, minut, 2, 5, 5, 6, 7, 8 dana. Najčešće su sati i minuti u pitanju, zato što se vrlo lako razotkrije, ali u principu može veliku štetu da napravi. Jedan od primjera medijske manipulacije koja je bila pre nekoliko godina i dan danas je opstala i kada radimo različite vežbe i sa studentima i sa nekim recimo nastavnicima osnovnih i srednjih škola, verovali ili ne, i danas postoje ljudi koji to možda nisu videli pa ne mogu da prepoznaju, a to je čuvena ona scena kada Trump dolazi prvi put u posetu Vatikanu i sastaje se sa rimokatoličkim poglavarom Franjom i u njegovoj papinoj rezidenciji u Vatikanu pozira fotografima. On se blizu primiče rimskom papi i to je činjenica, međutim sledeća scena je da kreće da češka papu po ruci. I naredna scena, znači zoomiran je kadar samo njihove ruke, kako ga papa udara. I ponovo se vraća ta scena i 2-3 puta i za one koji recimo očekuju da je primer manipulacije takav kakav je, oni će odmah prepoznati o čemu se radi jer ima jedna očigledna greška, ili namerno ili nenamerno. Ono koje je to uradio jeste da Trumpu viri košulja izvan sakoa, a na originalnom snimku, tom pravom, gde se vide oni u totalu, toga nema. Međutim, oni ljudi koji kažu mak Trump je ovakav ili onakav, da sad ne upotrebim neki izraz, oni to uopšte neće primetiti. I to je zanimljivo i nakon 4. 5. snimka kada pitam a šta ovde nije u redu, oni će reći pa nije u redu što čačka poglavara crkve. I tek na ono neko moje insistiranje pa dobro, ajde još jednom, on će reći au, neko iz publike, pa stvarno, kaže, ovde nije bilo revera košulje, tamo jeste. Ali suštinski, vi sami znate koliko danas su informacije veoma brze i na koji način nam se serviraju i da ljudi nemaju vremena da 20 puta pogledaju taj snimak. Najčešće će oni pogledati jednom ili 2 puta i preći ili nešto prokomentarisati, podeliti, proslediti nekom i onda može da nastane neka velika šteta. Recimo ima i slučajeva kada su hakovali određene Twitter, javne naloge zvanične stranice informacije, propustili tu vest i nakon toga morala je agencija da se izvini ili medij da se izvini, ako to njihova nije bila greška. Ovo je, konkretno za ovaj slučaj koji sam pomenuo, je neko želeo da napravi manipulaciju. Sada, s druge strane, opet kažem, postoji situacija kada mi iz ovog dela Evrope možda i nismo u mogućnosti odmah da proverimo. Evo recimo drugi primer manipulacije je opet kada odlazimo u neke kulture koje nama nisu bliske i apsolutno jezik. Dakle, ovde smo imali primer gde razumemo, uslovno rečeno, engleski i gde je onaj kajron gde bude temperatura, stanje na berzi i tako dalje, a ovde imate recimo situaciju Saudijske Arabije gde imate arapski jezik koji, ja mislim, 99,8% građana Srbije ne razume
Znači, mogli su svašta da pišu tu, ha, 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 mi vas zezamo, ha, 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 vi ste ludi, budale, ne znamo šta piše, ali uslovno rečeno, bila je scena kada je jedna feminiskinja podelila na svom Twitter nalog, opet to je izuzetno brz medij, brži od Facebooka, od bilo koje društvene mreže, brži od radija i tako dalje. I gde je osvanula fotografija kao zamrznut kadar sa nacionalne televizije u Rijadu, gde zvanično na prijemu stoje saudijski kralj i nemačka kancelarka. Ona nije imala veo na glavi, a uvreženo je mišljenje da žene ako idu u arapsku zemlju moraju da se pokriju. Ali je scena takva, odnosno kadar je takav da je njoj cenzurisana frizura. Dakle, one kockice mozaične su stavljene i sad tamo dole nešto piše na arapskom. Pored nje stoji kralj. Ono što je recimo zanimljivo da je ta objava kada je postavljena imala 20-30 hiljada pregleda, retvitova, komentara i da je izazvala uglavnom negativne komentare prema islamskom svetu. Eto, takvi su, pogledajte šta rade najmoćnijoj ženi u Evropi, kad dođu u Evropu, šta će od nas tražiti, I onda se ispostavi posle određenog vremena da televizija stvarno pusti snimak koji je emitovala svojim građanima u Arabiji, gde vi vidite da Angela Merkel najnormalnije stoji bez ikakve cenzure. Znači, vi možete pravi mali rat da izazovete ukoliko ne proverite neku informaciju. Opet u eri ovih oluja, informacija kojima smo okruženi, više nisu ni u pitanju stotine, na hiljade kablovskih kanala, radijskih kanala, društvenih mreža, informacije koje nam se non stop serviraju, gde vi imate mogućnost pamćenja, što se kaže slikovito, kao zlatna ribica, 8 sekundi da upamtite nešto i kada na telefonu gledate neke informacije, kada bi vas neko posle 10 minuta zaustavio i pitao šta ste gledali, ne sjećate se možda neke jedne ili dve scene. To je vrlo onako diskutabilno koliko ljudi će se osvrnuti i pogledati i proveriti neku informaciju. Koliko novinara, a zamislite onda običnih građana koji nemaju vremena. Čak i da se pojavi taj demanti posle izvesnog vremena, u biti čoveka i onog ko je pogledao to i poverovao, ostaće to uverenje. A on će reći, ma ko zna šta je posle bilo, i stalno će prepričavati taj prvi utisak koji je mnogo važniji nego neki bilo kakav demanti. Pa to je najčešće i na radiju, slobodno mogu da kažem, a i na televiziji, recimo brojkama. To je manipulisano, ja mislim, još od Tita preko Miloševića, Tadića do današnjih dana. Dakle, sa brojkama i sa onim koji dolaze na miting, bilo da su pristalice ili da nisu, svi su manipulisali. A suštinski, naravno, manipulišu i u svetu koliko ih ima. Uvek organizator kaže ima nas više, a policija kaže ima nas manje. I ja uvek volim da kažem, kao agent Mulder, istina je negde tamo. Znači, ako policija kaže bilo je 20.000 opozicionih pristalica u gradu, a opozicione pristalice kažu bilo nas je 50, znači najrealnije da će biti 30.000. Znači neka sredina. Sad, lakše je manipulisati, naravno, ukoliko je u pitanju neki grad ili mesto gde, recimo, većina građana Srbije ne zna koliko je to veliko. I onda sad imate situacije od toga koliko građana se okupi na Trgu Slobode, recimo za Novu godinu, u želji da kaže zaista je bilo puno ljudi, pa smo onda imali pre nekoliko godina da je bilo 80 i 100.000 ljudi, a čak na 1 kvadratni metar, ono po statistici da stanu 4 čoveka da se uguše, ne može stati toliko ljudi. Pa do sad, ovog što je RTS uradio sa otvaranjem spomenika kralju Petru kod nas na Trgu Republike, gde je rečeno da je bilo nekoliko stotina hiljada ljudi, a na taj trg je još manji od Trga Slobode, i tu ne može više od 20-25.000 maksimum da stane da se sve okolne ulice popune. Ali to možda ja znam, možda vi znate, možda polovina Novosađana zna, drugi misle kada se to prikaže iz tičije žablje perspektive iz koje hoćete, zaista se pokaže neko mnoštvo. Dakle, brojke su broj 1 kojima možete uvek manipulisati. Anketa je mainstream ideološkog novinarstva i to je uvek primer, i to pričamo i studentima ovde, da je anketa nešto što opet građani vole. A zašto voli? Ako mogu da tvrde da je anketa ideološka forma koja je nameštena u skladu sa tim šta vam treba. Ali to je verovatno zato što je to jedan od retkih načina ili situacija ili prilika da se čuje i vidi običan građanin. Zato ih oni vole.
a verujem da danas zaista ne veruju da anketa predstavlja zaista glas naroda u onom najobjektivnijem pravom smislu reči. Vi uvek možete od 20 snimaka da dobijete 18 pozitivnih za vas, a 2 negativna, recimo vi ćete 2 negativna uključiti, ovo ćete skloniti i suštinski prikazati obrnutu sliku od one koja je realna. Spinovanje u smislu da se u fokus medija i njihov dnevni red i u onaj redosled vesti kojima će biti popunjene informativne emisije, prevashodno govorimo o informativnom programu, postavljaju one informacije koje realno nemaju nikakvu snagu za određenog građanina, prosječnog građanina, u zavisnosti od toga koliko ta zaista informacija ima neki javni interes, a najčešće nema, ali se tako drži tenzija i onda uvek, kaže, oni koji su intelektualna elita ili politička elita su uvek tu, zadržavaju svoju moć, pa zamislite vi one čuvene priče kad kažu opozicija se bori da dođe na vlast. A šta je posao opozicije nego da dođe na vlast? Kaže, oni ništa drugo ne rade, vlast je uvek u službi građana, nikad nije tu same zbog sebe, a opozicija je tu da se bori za svoje privilegije i da dođe na vlast da ove svrgne. Tako da je to jedan onako perpetuum mobile koji se vrti i koji samo se akteri menjaju, jel? Nekoliko godina budu jedni, nekoliko drugi, ali zanimljivo je kako svi tu matricu preuzimaju. Sad recimo imate, ne znam, bezbroj nekih primjera, ali suštinski je problematično to što je to spinovanje toliko uzelo maha da vi suštinski više ne možete da budete 100% sigurni da li je to zaista tako ili možda i nije. I to je najveća opasnost, a opet sa druge strane nemate vremena, opet to podvlačim u današnjem digitalnom svetu, da vi sad tu nešto proveravate, nego taj prvi utisak koji na vas ostavi neka informacija se vama ureže i vi ga smatrate kao neki primarni. Sve ovo drugo kao, pa dobro, jeste, rekli su, a sigurno tu ima nečega, ne bi oni to govorili. Znate, uvek morate da sumnjate u sve i da proverite, ali nije dovoljno da se pouzdate na neki kredibilan izvor, pošto je kredibilitet relativna stvar. Znači, vi danas jeste, ali sutra možda ćete i vi iz neke brzine i želje za senzacijom i da budete prvi da objavite i da vašu vest preuzmu drugi, treći, četvrti, peti svetski mediji, preuzeti neke informacije, jer ćete verovati meni, onom ili onom, ali suštinski ćete onda napraviti još veću štetu, ali možda imate veće utice, pa ćete tu manipulaciju još više proširiti, ne svojom nekom voljom ili namerom. Dakle, uvek proveravati iz više izvora, sumnjati u svaku informaciju, u svakom slučaju uvek gledati bar ako 2-3 agencije, 2-3 medije imaju tu informaciju, mada i to suštinski može da vas navede na ovaj put, ali ne znam, morate imati dobru intuiciju u svakom slučaju. Sad što je osoba ili situacija ili događaj, kako bih rekao, ima više materijala za manipulaciju, vi ćete mnogo teže razotkriti nego ako se manipulacija pokušava uraditi sa nekim događajima koji su toliko očigledni, pa bih imalo dete prepostavljeno.